Mali dom velikog srca još jednom je opravdao reputaciju mesta u kome se neguju i nagrađuju talenat, marljivost, kreativnost i različitost. U sali muzičke škole Dušan Skovran održana je godišnja završna priredba Doma učenika srednjih škola Srećno, koja je prikaz rezultata višemesečnog vaspitnog rada na đačkim sekcijama. Taj rad je veoma pažljivo planski osmišljen kako bi krajnji proizvod bilo ono što možete videti na našoj završnoj priredbi. Oko 80% naših učenika je u nekoj sekciji, bilo umetničkoj, bilo sportskoj, a ako kažem da je od 103 učenika njih 66 ove godine osvojilo neku nagradu na Domijadi, složit ćete se da je to zaista izuzetno, kaže Tatjana Milojević, direktorka Doma učenika srednjih škola Srećno. To je naš način zapravo da okupimo i roditelje naših učenika prvenstveno, a zatim i njihove drugare, profesore škola, naše kolege i naravno i građanstvo, kako bismo pokazali sve ono što smo radili cele školske godine. To je prilika da ispričamo ne samo o radu doma, već i uspesima naravno učenika. Ove godine zaista smo bili uspešni kao i do sada. Deca su postigla izvanredne rezultate, njihova prosečna ocena na polugodištu bila je 4,11, što je stvarno za svaku pohvalu. Disciplinskih postupaka gotovo da nije ni bilo, tako da nikakvih problema mi u domu nismo imali. Naravno, slobodno vreme smo im organizovali kreativno kao i svake godine i rezultat toga je bio uspeh na Domijadama, gde je 66 učenika osvojilo jedno od prva tri mesta u različitim kategorijama i u sportskim i u sekcijama što se tiče kulturno-umetničkog stvaralaštva. Dom Srećno je mesto koje roditelji vrlo rado biraju za smeštaj svoje dece zato što dobro znaju da mi strogo vodimo računa o kvalitetu života i bezbednosti naših učenika, a nivo usluga se konstantno trudimo da poboljšavamo iz godine u godinu, istakla je Tatjana Milojević. Mi svake godine se trudimo da unapređujemo naš rad, nekad i materijalnim ulaganjima, nekad tako što tokom godine osmišljavamo i pažljivo procenjujemo šta je ono što treba i planiramo za narednu godinu. Ove godine radili smo kao veću investiciju, adaptaciju jedne, odnosno dve učionice, od kojih je jedna sada postala multimedijalna i skoro smo eto organizovali recimo u nju izložbu radova učenika kreativne sekcije. Radimo na bezbednosti učenika, to je veoma važno, različitim normativnim aktima, pravilnicima, različitim nivoima obezbeđenja, zatim unapređujemo rad kuhinje, ishrane, vaspitači stalno idu na edukacije, znači u svakom segmentu rada trudimo se da unapređujemo i da obezbeđujemo što viši nivo kvaliteta usluga koje pružamo. Direktorka Milojević zahvalila se svojim učenicima i svim saradnicima, a posebno direktoru Gradskog muzeja Novaku Novakoviću, kome je uručen i prigodan poklon. Ona je ovom prilikom javnosti predstavila i novu internet stranicu Doma učenika Srećno, koja je redizajnirana i informativno obogaćena.